Pozdrav ljudi, danas igramo Hunger Games. Ajde, samo dođem. Ja imam kitove, imam. Kako se odlazi? Vada. Što se vidi ruka na... Ako se vidite što nemam teksturu, nešto mi zezam. Ovo su tekstura, ja. Samo navesti kameru. Samo, opet se... Ne da namestim, ovo je. Ajde, samo vežem moj chest. Moj ender chest! Nije moj i ukrade mi ender sve iz ender chestovi. Moji kosmarate galaksi. Domi. What the fuck? Već minuta na 1 kilometr, čekajmo, joj kao, dok ja ne vežem kameru ja promaši merdevine, mislim da je ovo. Šta? Ostavit ću link od mog druga kanala, link je se ovdje zove Boss Creeper. A fuck, ej jeb. Postit njegov kanal, ostavit ću ga u deskripciji. A ja nemam pojma da kucam to. Ne, nisam uzem. Pić. A jebote, apsuj. Joj, sad sam i apsuj. Ej, jebik. Čekaj. Auuu, to mi daj. Beži! Buda. Ajde, ja ću ovo ovdje da uvijem. Kako nisam ubio s onim sortom? Fuck. Odo prison, odo zatvor. Joj, čekaj. Apex. Ne vidim ništa od kamere, to jest od telefona. Treći video oko 11 ili 12 minuta da bi mogu brzo se uploadati, pošto nekad nećete se uploadati kad je sporo. I da vidite moj novi skin. Moj novi skin je ovo, imam cape. Kao što vidite, evo moj skin i cape. Čujete skin i cape, ekstra su. Ako čut neku narodnu muziku, joj. Ajko, glupi telefon, ne vidim ništa od njega. Ništa živo. A ni mrtvo, fuck. Sad ću diski. Ako
DSK ćemo videa. Ok. Kako je ovo pa nova neka? Aha, nije. Samo nekad, samo to vam vidim. Samo od kad nisam vidio seću sama. Gdje se da ovako Bonk 323. Ko ne zna. Joj! Živ sam. Ovo sad ništa ne vidim od ovog čuda. Od ovog sranja. Au, đavo, lupa kameru. Puši ga. Dvoje ovih šuza, a ne, učinili se. I nema ništa za odvod, super. Neki bul, barem, ne bul, nego neki, barem drveni mače. Proizdrveni, a dobijem sekiru, da. Možda se sekiru od sada. Ali će brzo ovo da pukne. Dok se baš dobijem lika i pukne odmah. Yes. Čekaj, vidio sam kamenu sekiru. Kako da je onda ovo daje 3, ovo je bolje. Mi dođe kod drugog mača. Jej, cool. Ne bojim samo malo tračaliko. Oooo. Kako? Joj, moram ovdje dođem. Ovdje čas. Hajde svi da igram. Park! Dobre, vidite me. Profil. Čuo sam da neko mi se približava. Čekaj, to Stone Sword! Yes, ovo ekstra. Vidite gdje mi... Čekaj sam... Joj, fuknuo me grom još. Dobro TNT. Ne znam ja šta je to. Sam što se lupjam. I šta još imam sreme hula. Imam samo 5 strelja. Imam samo 5 strelja. Pujem. Če ovo je ovdje. Hajde svi da igra. Mislim da će da ovo da mi ubi, a neće da bre. Koji si ti da crkneš? Jebe ga. Jebe ga. Ovdje bi odmah ispred mene, pa jedva vidim šta. Ispred mog kamera, pa se ja moram ovako u stranu povući da bi vidio nešto. Čekao prolazi u krivu. Joj, a da ti ne snimaš YouTube. Ma jebot. Upa kameru, jedva išta i vidim. RTD kamera. Ništa, snimam. Gledam še tako se u pozadini. Ajde se ulazi u kuću budalo jedno. Evo negdje chest. Oh fuck. Chest ključ. I nema oružje, super. Šta, mogu se zvatnom jabukom i ribom. Uvit ću te za ribom. Za ribom. Riba je najbolje oružje. Vi vidite dijamanski mač. Ja ću vam ribu. I ovo možete da mu ubijete sa ribom. To mi daj.
stepenice, malo više torta, ali what, leteća torta. Šta je to? Joj, ovo tim. Ćeš jedan dan da padneš s ovog kreveta, samo će da zvoni. Dobro, pa snimam, pusti me sada. Super. Joj. Ovo stvarno ima više mjesta pa mogu i na njoj da vidim bolje. A ovo snimam sad. Joj, zaboravim hit da uzmem. Joj, ovu mapu uvek pobedim. Znači, ako sad ne pobedim, moja srećna mapa je ova. Dobro je što niko ne zna za ovaj gornji chest. Jedva ko otvori se meni, ja ga otvaram stalno. Opa, ovdje je kore ima chest. Piše na vatku. Samo bi mi još više cool da znam da ga koristim. Ovaj tu deo nemam, što nemam pojma parkour da radim. Znači parkour... Zovete parkour noob. Na koji sad stran sam si? Aha. Ovaj deo isto ne volim tako zato što je dom labirinta, ja mrzim labirint. Mislim da bar znam put, pošto vi igrajte ovaj labirint. Znam već put. Ovamo trebate, ovamo, aha ne tamo. Skoro znam, evo ga. Stigli smo. Zbog jednog česta rada smo prešli cijel labirint. Really? Čekaj, ste uzeli divant? Jesam. Šta? Pa gledaj to. Čekaj, dobro ne može padaš, da lebo pa. Ovo već nisam znao, ovo je za tu gore. To nisam ni vidio. Ja samo merda da ništa. Čemu sam užito, merda vidim. Vjerovatno ne sam ženiću, tako se sve uvijek mislio. Nema ništa tamo gore, ono kad se... I sad se popije tamo čest. I sad, mislim da je ovamo. Treba pa ovamo, pa ovamo. Joj, uvijek mislim, znam da treba ovo ovdje, evo taj. I onda samo ovamo, a ne ovamo. Čekaj, dođem. Čemo skoro se napravljam kao stepenik. Joj. Narušite, ponovo kažu, narušite glasi u pozadini. Kupi parkour za 2 česta. Mislim da je dobro što nema nikoga, inače bi me srušio i sam. Mislim da ovdje treba da ima čest. Ovo je već ekstra. Ovo je već dobar armor. Ovdje je čest jedan. To ender perla odmah iskoristim. Odmah ću da iskoristim. Tamo imam čest, ali neću tamo da idem. Ajde idemo tamo. Ne! Noob. Ako si snimao, šta? Ja. Šta ovi? Nisam ga još kupio stvari. Aha, neko... Ne, nek se oni svađaju, boli mene ovo. Joj. I sad mi radno liča ovo, od kad sam rekao boli mene ovo. Poljubite vladu. Ako hoće.
naravno kritično. Čekaj, vidim koliko već snimam. Joj, 15 minuta. Ok, to je bilo to što se tiče epizode. Hvala sam na ovaj video. Vidimo se vrlo skoro. Ćao! Aj.